Los Manđelos. Pa još par kilometara iza toga. Tu se sada nalazimo. Ugostili su nas naši drugari sa mora, izviđači iz Sremske Mitrovice. Jedan od njih je sa nama, a on se zove Dušan Dević. Dušan Dević, naš domaćin, jedan od naših domaćina, će nam upravo uputiti nekoliko reči dobrodošlice. Dušane, recite nam, da li ste vi gej? Pa nismo mi obični gejevi. Ja evo želim u kameru da napomenem da smo mi u stvari one najgore pederčine koje se karaju čmar, jer ko se ne jebe u dupe kao mi, taj ne može da dobije sidu, i želim da im poručim da ćemo ih sve jebati u čmar jako.